auto, primori su tako, gama tombol, automobil, razbaljanje, više kategorija, posuše. Gore, pobog, gusel, neka je pokoj duši tvoje, tati Mićo, ja se sjećam tvoje, Živko, tako Miće, tako je, pozdravljam tebe, ali Živki Miće, želimo da mu bude laka crna zemlja, jer mi je Živko Miće dao stari kad su počeo raditi poslovi. 27. Idemo brno, dobro došli, posuše. Imate pozdrave i od crnog odbora Kočićevog.
Bora, zadnje subotelje na ovom mjesecu, dobrodošli svi. Takva je poruka. Stričići, Kočići, zvore, tradicija se zna duga. Oče, Bogom da je tako oče. Ljuban se povlači. Ovo se bio sa Hočelom. Prvo vas ljubani, redari! Šta mi radite, redari? Ne znam šta treko. Aco, ko su ti redari? Nemojte cirku da pravimo od našeg sporta. Izađite svi van arene, osim Pandoru Zbika. Hajde, molim vas! Hajde, molim vas, redari! I svi ispraznite cijelu arenu! Ispraznite cijelu arenu! Hajmo svi iz arene, molim vas! Od kuma za kuma, Rusingeru za vjernog pratioca. Možda nije bio uvijek. Predlag, tako? Peđa? Ne, ima određeni sada. Može, može. Može, odpuzano borbu, može, odpuzano borbu, publiku. Ako prilazi. Ovo je dobro. Ušao si brzo ovaj sport, sve je pravo na acu. Ima šta se svi? Ima određeno 10 minuta. Nećeš. To je dobro pravo. Prije se bio smeta, ali ovo je nije, jer se bio je zagodni da nemamo ništa. Sad, 10 milimetara i svaki na jednom narodu, napak mi nije onih da se ne mogu neko prati. Ja prenosim ovako kako glavni organizator kaže, ja sam danas u službi njega, a se imate li vas publiko, rekao sam i vama, ako imate li javiti neku manifestaciju, bilo šta, papir, napišite, ja ću objaviti, niste duže ništa platiti. Aca Matar kaže, svi su me veliki bojkotovali. Ali jedini Mujo Hrvačić nije. Evo Aca to potvrđuje. Pozdravimo Mujo Hrvačića, publiko. Jednim aplauzom koji nije bojkotovao Aca Matara. Ovo je kako reći hobi. Evo CD-u. Hobi, hobi. Evo CD-u iza leđa. Iza leđa CD-u. 70 kreški. Jesu ovi dobri ljubo CD-u. Znači, možete. A? Ljubav se bori u pravu. Rekao sam, sljedeća borba neće ići i dok se ulaz ne oslobodi. Dok ne bude i ulaz slobodan, sljedeća borba neće ići. Da je gestovo ili se koristiti koji su. Da. Ovo je moj kamerman žedan, dajte pivo jedno ovdje. Konobare, daj za moj kamermana jedno pivo. Jel pivo?
Kaže ovaj moj kamerman, sve pijem, brate, osim lijekova. Nažalost, ja moram. Dobrodošli svi, 26. i 27. Šiprage Kotor Varoš na veliku proslavu i turnir. Šta je na kraju, ono dosad ili da pobjede? Jednostavno je dosad, jedno da li se izgledati u popisku bježu. Ante Galiću, Kajiću iz Tabora, ajde pozdravite se nas dvojice jednom, ajde i vas, priđite jedan drugom. Pozdravite se neka Viku Ljubuće koji i posle borbe će se oni pozdraviti i poljubiti. Kakvom prikvati, nije. Nije ima snagu. Hoćete da mi kamerman padne u mjese? Može jednu pivu od me. Ako ne se izgubi, nije dobra. Ne, realno, već to je bilo. Mogu je proglaviti da nam borba. Evo, evo. Koliko košta? Ima i toga, borba, da, najbolja, to ne gleda. Ima svega, to ne kažemo. Kamerman, moj šediju. Danas nas lijepo zabavili. Druga međunarodna korida, Bronzani Vajner, Vanja Luka, Oco Batar, 16.7.2023. Dobro se i crni ugrije. Gdje se neće ugrije, dobra borba, ovo je najbolja borba. Ja mislim. Danas, definitivno. Danas dana borba. Kako je ljudi! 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 Kako